Poštovani gospodine predsjedniče Skupštine, predsjedniče Vlade, gospođe ministarke i ministri, dame i gospodo narodni poslanici, ja ću naravno malo da vratim kulturu u ovaj parlament, mislim, kroz poslaničko pitanje. Žao mi je što nije tu ministar Bratislav Petković, jer imala sam nameru da mu se lično zahvalim, zato što na moje prethodno poslaničko pitanje je ministarstvo dostavilo odgovor pre isteka zakonskog roka, dakle, vrlo brzo i efikasno, iako naravno nije baš u potpunosti dat odgovor, ali ne bih da zakeram, poslaću pisano zahtev da se taj odgovor dopuni. Ovog puta, dakle, pitala bih nadležno Ministarstvo kulture i ministra Petkovića zašto se ne primenjuje zakon o kulturi i to u oblasti koja predviđa da se izbor direktora ustanova kulture vrši na javnim konkursima. Sad je gospodin Dačić rekao na pitanje koje je bilo vezano za izbor direktora u javnim preduzećima, da je dobro da smo doneli jedan sistemski zakon, da će on biti primenjivan kad su u pitanju javna preduzeća. Možda ja negde imam razumevanja, tek smo doneli taj zakon, treba uraditi verovatno i neka podzakonska akta, imenovati komisije i tako dalje. Zakon o kulturi usvojen je avgusta meseca 2009. godine. Od 26 ustanova kulture koje je osnovala Vlada Republike Srbije, u svima njima direktorima su ili odavno istekli mandati ili su vršioci dužnosti. Ne postoji ni jedan jedini razlog da se ne primenjuje zakon o kulturi i raspisuju javni konkursi. Ne postoji ni jedan jedini razlog da nova vlada i u ovoj oblasti čini ono što radi i u oblasti javnih preduzeća. Imenuje vršioce dužnosti direktora ustanova kulture i to bar ovo do sada što je urađeno, urađeno je isključivo po stranačkom principu. Novi vršioci dužnosti ne da ne kriju, naprotiv, hvale se svojom stranačkom pripadnošću, mada mogla bi da kažem za neke da nisu stranački, više su više stranački. Jer ih pamtim iz vremena kad su bili u nekim drugim strankama i prošle i sadašnje koalicije, promenili su stranke, ali su ostali u onim strankama koje su na vlasti i dobili su odgovarajuća mesta, valjda kao nagradu za to. Dakle, osim tog što se i u ovoj oblasti, kao ni u javnim preduzećima, ne raspisuju javni konkursi, iako mi je poznato da su i pravna akta svih ustanova kulture usklađena sa novim zakonom, pitanje je kada će konačno Ministarstvo kulture i Vlada Srbije na osnovu zakona o kulturi doneti sva potrebna podzakonska akta kako bi konačno i ovaj zakon mogao da se primenjuje, a zbog toga što nemamo podzakonskih akata, imamo mnogo problema upravo u praksi, imamo problema u onome što čini svakodnevni život u ovoj oblasti. Hvala.